Pozdrav ljudi, dobrodošli na kanal. Ovaj put pričamo o velikom obračunu na zapadnoj konferenciji između Jute i Denvera. Juta je prethodne noći vodila sa 3-1 u seriji. Bilo je očekivano da će Denver se konačno probuditi i da će se nešto tu desiti. To se naravno i dogodilo. Svi su pričali ranije o Denveru kao velikom favoritu, ali Juta je napravili jedan veliki obračun između bekovske pozicije, to je između Mareja i Donovana Mitchella. I može se reći da je taj duel doveo do velike prevage. Mada, ne možemo nikako da zanemarimo ulogu Jokića. On je juče u prvoj četvrtini postigao 21 poen sa 8-8 šutem. Odigrao je utakmicu bez greške u onim trenucima kada su svi kada svi drugi nisu mogli ništa da pogode, nikakvu ideju da imaju i kada je naprosto bio primoran da igra sve do kraja zbog toga što da on nije, ne bi niko drugi. Na kraju je to završio utakmicu sa veoma dobrim skorom i sve to, ali da budemo realni, Murray je odradio posao vrhunski u drugom poluvremenu, postigavši čak možda i grešan 33 poena u dve četvrtine. Posebno u trećoj četvrtini prelomio, nije mogao da promaši ništa, bukvalno su ljudi komentarisali, komentatori na raznim kanalima, da je šutirao šta god može da bi sve to ušlo, bilo koji predmet da bi ušao u obruč bez obzira na sve. Tako da to je ono što je generalno Denveru bilo neophodno. Jokić koji obožava košarku i koji želi da ima neki uticaj i pregled u igri, i Murray koji eto ume u tim određenim trenucima da se fokusira i da uradi izvanredne poteze. Njegov 360 layup koji je uradio je bio jedan od odličnih, na primjer, poteza koje sam gledao ranije, koje sam, mogu da kažem, i radio i video mnoge druge igrače da ih rade, i bilo mi je stvarno impresivno da to konačno vidim da radi se opet u NBA ligi. Zadnji put kada sam video da je neko radio takav potez koji je ostao na špicama, to je uradio Vince Carter, i od tada je prošlo eto skoro 20 godina. I to je previše dug period za tako lucidan potez koji bi došao u veoma odlučujućoj utakmici. Lucidnost Mareja i sam pregled igre i želja i volja Jokića da ovaj put ne izgubi ovaj meč su doveli do toga da ni veoma raspoloženi Mitchell nije mogao da uradi ništa na kraju, nego da su morali da se pomire sa koliko toliko ubedljivim porazom. Denver je pre ove utakmice isto imao jednu solidnu utakmicu što se tiče napadačkog smisla, izgubio je na kraju zahvaljujući okolnostima, zahvaljujući tome što Mitchell nije hteo da dozvoli ni na koji način da se nešto drugo desi. To je bio baš ono dvoboj, 51 poen Mitchella i 50 poena Mareja. I to je bilo stvarno nešto što je trebalo gledati. To je bilo stvarno veliko uživanje. Jedina stvar koja je prevagla na jednu ili drugu stranu jeste poenta raspoloženih igrača, superzvezda i tako dalje. Šta je najveći problem Denvera? Najveći problem Denvera u ovoj seriji je Millsap. Veoma deluje nesigurno. Millsap i Plumlee. Ja ne vidim da Jokić uopšte ima bilo kakvu izmenu i da uopšte ne bi trebali njih dvojica da ga menjaju. Jokić bi trebalo do kraja čitave moguće serije, dok god Denver gura, on bi morao da bude na terenu zbog toga što ova dvojica ne mogu da urade ama baš ništa. Njih dvojica izgledaju veoma smješno. Millsap sa 30 miliona dolara godišnje ne radi baš, nema nikakav uticaj. Došao je do nekih 16 poena maksimalno uz neke očajne procente šuta i to je ono što je njega obeležilo, i mislim da
Ako je istina da su produžili ugovor sa njim, da su, posle ove sezone zbog toga što je ovako sezona nastavljena i ovaj playoff, da je Denveru veoma velikom bunaru što se tiče dovođenja novih igrača, jer previše plaća igrača koji mu je apsolutno nepotreban. Spoljna linija sa Porterom Juniorom veoma solidno deluje. Grant i Craig su bili veoma nesigurni u pojedinim situacijama. Može se reći da kada se oni fokusiraju da mogu da budu neko pojačanje i da mogu da nešto urade za Denver, ali problem je u svemu tome što oni nisu izgleda toliko psihički stabilni da bi mogli u tim odlučujućim trenucima da to prelome i da taj meč, da čitavu seriju preokrenu. Od njihove stabilnosti i od njihovog cilja, želje i volje mi ćemo tek tada moći da kažemo šta će se desiti u sledeće dve utakmice. Sledeća utakmica je još jedna utakmica koja odlučuje o tome, koja može dozvoliti Juti da ode u sledeći krug, ali ja mislim da ako Mare i Jokić u tandemu budu odradili ovaj posao, da se to neće desiti. Naravno, bit će im potrebna pomoć i ostalih, ali moram da kažem da je Melounu bolja stvar da iskoristi bolje Millsapa ili Plumlija da greju klupu nego da ih uvodi u igru, jer ono što su oni pružili to je bila apsolutna katastrofa. Ja ne znam, stvarno očekivao sam mnogo više od tog tandema, da kažem, ili tog tridema, tako da kažem, nek Millsap, Jokić, Plumlee. To sam mnogo više sam stvari očekivao i u odbrani i u skoku i da će Denver biti veoma dominantan i sa spoljne linije i pod košem. Na kraju šta smo dobili? Dobili smo Millsapa pa Jokića koji razvlače igru, koji šutiraju trojke u redu, nemam ništa protiv da centri šutiraju trojke i sve to, ali ja pravo da kažem, osim Jokića koji igra leđima, ja od Millsapa i Plumlija nisam vidio ni jedan potez koji bi mi je rekao da bi oni trebalo da imaju neku veću ulogu u Denveru osim grejača klupa, kao ni da bi trebali da budu više plaćeni nego ni veterani, nego baš ono ruki ili desetodnevni ugovoraši. Da li je to zbog toga što oni nemaju više takav status u timu kao što su imali ranije, u ranijim timovima i kao što je obećano ili šta već, to apsolutno je irrelevantno. Oni u ovome Denveru ne traže ništa, mislim, ne mogu da traže ništa jer oni ništa ne pružaju, tako da previše su plaćeni. Sad, da li bi neki drugi centar bio dobra alternativa Jokiću, ne znam. Ne znam ko bi mogao da istrpi toliko, na primjer, mislim, ne da istrpi, nego da toliku slobodu i da se uklopi u ceo sistem. Ali ja znam samo da Millsap i Plumlee baš nisu nikakve izmene i ne mogu da pomognu ni u kakvoj promjeni ritma, čak ni kada Jokić ima slab dan. Toliko od mene, do sljedećeg videa, pozdrav.